Kao što vidite, nisam izgladneo, nisam neobrijan, ne ličim na nekoga ko spava u tankoj jakni sa rancem po parkovima. Ne znam ni kako bi mogao da preživim na minus 10 da tako provodim noći. A nisam ni promrzao zato što redovno svakog jutra slušam savete doktorke Nade Macure i oblačim se slojevito. A moje lično iskustvo, moje maleno skromno iskustvo, jer ja sam jedan skromni, obični ministar i opozicioni lider svojevremeno, govori da nekoliko puta kad god su dolazili izbori i kad god je trebalo da se i ja kandidujem kao i drugi za neku državnu funkciju, pojavljivali su se slični napisi u novinama. Međutim, interesantno da ovog puta se pojavljuje jedan bizarni, lako dokazivi napis, a da ja pritom nisam kandidat ni za jednu državnu funkciju.